Otvaranje centra za bezbednost bilo je neophodno, kaže Petar Filipović, prvi čovek Inđijske opštine. Na više od 15 ključnih lokacija u gradu postavljene su kamere. Prioritet je praćenje bezbednosti najmlađih, te se kamere nalazi u blizini osnovnih škola. Lokalna samouprava nedavno je dobila još 4 miliona dinara od Pokrajinskog sekretarijata za privredu za nabavku još jednog broja kamera, a opština Inđija izdvojiće sredstva za nabavku kamera koja će biti postavljena i u naseljima te sremske opštine. Dakle, da u svakom selu postavimo kamere, pre svega, kao što kažemo, oko osnovnih škola zbog naše dece, da se to sve sliva u jedan naš ovaj operativni sistem, gde sede fizički ljudi koji 24 časa posmatraju te kamere, koji su u komunikaciji sa policijskom stanicom, kako bi, ukoliko se uoči neko nepravilno ponašanje, naši sugrađana apsolutno brzo reagovali, kako bi dojavili policiji, da bi policija mogla brže da reaguje. Napravili smo neki preliminarni dogovor sa policijskom stanicom, to je sa komandirom policijske stanice u Inđiji, gde planiramo da njima damo linkove kako bi oni u svojoj dežurani mogli da prate konkretno situaciju na terenu preko tih kamere, kako bi i oni mogli da uoče takve neke stvari. Svakog vikenda vi imate narušavanje praktično javnog reda i mira u našem centru grada, kada mladi ljudi izlaze, sada se to prati kamerama i moći će da se reaguju u takvim situacijama. Imali smo jednu konkretnu situaciju na samom početku rada Centra za bezbednost, da je policija, zahvaljujući našem snimku, vrlo brzo razrešila jedan slučaj nasilničkog ponašanja koji se desi u centru našeg grada, tako da mislim da će ovaj sistem biti apsolutno svrsishodan. On neće rešiti sve naše bezbedonosne probleme, ali će sigurno popraviti bezbedonosnu sliku našoj čitavoj opštini. Kada je u pitanju bezbednost građana, o tome je bilo reči i na nedavno održanoj konferenciji za novinare u policijskoj upravi Sremska Mitrovica. Načelnik policijske uprave Đura Mandić tada je istakao da su u protekloj godini Sremske lokalne samouprave oformile savete za bezbednost tela, u čiji rad su uključeni i sami građani. Nama je stalo da se na teritoriji čitavog Srema u svim opštinama uspostave saveti za bezbednost. To je jedan napor, ne da bi se podelila odgovornost za stanje bezbednosti, nego prosto da bi se svi subjekti, svi ljudi, sve relevantne institucije uključile u rešavanje problema bezbednosti, jer rasvetljavanje krivičnih dela jeste posao policije. Ali stvaranje ambijenta bezbednosti nije samo posao policije, to je posao svih nas zajedno, da smanjimo one okolnosti koje nas eventualno mogu dovesti u situaciju da postanemo ili žrtva krivičnog dela ili objekat eventualno nekog napada. Mandić je na konferenciji naveo da opština Inđija nije formirala Savet za bezbednost, što je predsednik opštine Petar Filipović objasnio lošom saradnjom sa policijskom stanicom u tom gradu i načelnikom koji je razrešen pre nekoliko meseci. Dolaskom novog načelnika, ističe Filipović, značajno se smanjila stopa kriminaliteta u gradu. Mi ćemo sigurno u najbržem mogućem roku formirati savet koji je neophodan i apsolutno nemamo nikakav problem s tim. Imamo sada dobru komunikaciju sa policijom, a sve u tom pravcu da naši građani pre svega budu što bezbedniji i na tome ćemo sigurno raditi i popravljat ćemo naše odnose. Nakon formiranja Saveta za bezbednost opštine Inđija biće zaokružen jedan deo posla koji se tiče poboljšanja bezbednosti građana u Sremu, tvrde nadležni.